Dobar dan. Emisija se zove Pitajte doktora, ali danas ćete, ja sam sigurna, čuti jednu lepu, toplu priču koja će svima vama koji u ovom trenutku razmišljate imali svrhe ostati u ovoj Srbiji, upravo uliti tu nadu, tu injekciju onoga što nam svima nedostaje, a to je taj optimizam. Doktorka, profesor dr. Danica Grujičić, neurohirurg, načelnica odeljenja za neuroonkologiju Kliničkog centra Srbije, danas će biti moj, a i vaš gost, jer ćete moći da postavljate pitanja. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala. Htela sam emisiju da počnem sa tim, da vam kažem čestitam što ste izabrani, jedna od izabranih za najženu 2018. godine, a onda sam u stvari shvatila da ste vi bili najženi 2017. i 2016. i 2015. i decenijama unazad, a da treba zapravo da se zahvalim onima koji su konačno to prepoznali. Dakle, nije Srbija ta koja odlazi i gleda samo ove neke ružne stvari, konačno ste izabrani. Znate šta, meni je ono što mi je najviše prijalo u tom izboru, prvo moram da pohvalim časopis Blic žena koji je zaista uradio jednu sjajnu stvar. Biti među tih još 9 žena je zaista bila privilegija. To su žene koje su zaista svojim životom, svojim primerom pokazale kakav borac treba biti, šta se sve može uraditi i ako niste TV zvezda, koliko možete doprineti svojoj zajednici, bilo da ste učiteljica, bilo da se bavite umetnošću, bilo da ste majka koja je izgubila dete, ali se posvetila tome da druga deca ne stradaju zbog vršnjačkog nasilja, bilo da se radilo o ženama koje su svojim primerom pobedile bolesti, dale nadu mnogim mladim ljudima koji sada boluju od neke bolesti, da sve se to može pobediti. Znači, bilo da ste žena koja svom energijom, svojim, kada uzimate učešće u onome što jeste za dobrobit ovog naroda, dakle i tada možete biti najžena. Slažem se, ali toliko je meni prijalo to društvo. Jednostavno, zaista sam se osjetila privilegovanom. Svaka od tih žena je izuzetna. I hvala Bogu da se konačno našla, da su se one našle u prvom planu, a ne bih sada da se izražavam, određene osobe koje možda čak i ne znaju ni da pevaju, ni da igraju i da se promovišu. Znači, zaista su bile žene, naše žene. Žene Srbije koje su zaista sjajne. Tako, i zapravo ono što mi uvek smo insistirali na tome je da devojčice treba da se ugledaju na takve žene. Ja uvek kažem mladima, znači njihovo je da li će se ugledati na neku estradnu zvezdu ili na Mariju Kiri. Znači, izbor je mladih. Tako, ali sad ima, zašto ne bi rekli ne Marija Kiri, jednu Danicu Grujičić? Pa dobro, Danica Grujičić ili možda da znate, još... Znate, divno. Evo ta jedna od tih žena koja je, čiji je doprinos samo tome što je svoju bol pretočila u nešto što je dobro. Tako je. Tako je, to je sjajna žena. To je sjajna žena. Treba imati snage, pomagati drugima posle svog gubitka. To su izuzetne osobe. I te žene svojim primjerom pokazuju koliko svi mi možemo da uradimo za svoju zajednicu. Mi smo socijalna bića, čovjek je socijalno biće. I ne može vam biti svejedno kad vidite svog komšiju da prevrće po kontejneru. I ja sam tužna ceo dan ako to vidim. Znači, moramo decu našu vaspitavati da nam ne bude svejedno i da nađemo načina da i tim našim sugrađanima koji se nisu snašli ili su imali neku tragediju u životu i posle toga jednostavno izgubili tu nit života koja vodi ka uspehu, da im pomognemo. Da. E, to nas razlikuje od životinskog sveta. Po tome smo mi ljudi, a oni nisu. Prema tome, tu ljudskost treba razvijati kod mladih. Ono što meni daje nadu i ono što meni daje apsolutnu energiju, to su ti razgovori sa mladim ljudima. Kada vidite ljude 20-30 godina koji su došli da čuju stariju sugrađanku koja ima sad skoro 60 godina, da im kaže nešto šta je ona naučila za svoj život i oni vrlo pažljivo to slušaju, postavljaju vrlo inteligentna i pametna pitanja, sve ih interesuje, još su u dilemi otići ili ostati i eto ja nekako svoj životni zadatak sada u ovim godinama vidim da im objasnim da nije lako otići, da se razumemo, nije lako otići, ali je nije lako ni ostati. Međutim, ovo je zemlja kojoj pripadamo, ovde su naši korenovi, ovde su naše porodice, ovde su naši prijatelji i dajte da pokušamo da od ove Srbije napravimo nešto što je lepše od Švajcarske. Upravo tako, a nije nemoguće. Po onome svemu što imamo, apsolutno nije nemoguće, samo treba da se udružimo. Sad kada ste pomenuli, palo mi je na pamet da sam pre neki dan videla jednu reč empatija. Ljudi su počeli da čitaju šta znači. E, u tom trenutku sam shvatila da očigledno nama to nedostaje u velikoj meri. Ali nije tačno. A evo, saosećanje, ne. Vi kad pogledate masu ljudi, možda nedostaje naravno onima koji se bave profesionalnom politikom. Njima najvratnije nedostaje. Ja vidim u tom se ljudi okrenu glavu na zlostavljanje. Znate kako, ljudi su jednostavno izgubili veru da nešto može suštinski da se promeni. E, može da se promeni. Može mnogo toga, pogotovo ako smo udruženi i ako smo zajedni. Znači, nebo može da bude granica. Mladi ljudi meni daju apsolutnu energiju zato što smatram da su oni ta neka generacija koju smo mi izgubili 1914. 1918.
2018. Mm-hmm. Trebali im je 100 godina ponovo da se rode i to je sad ta generacija 20-godišnjaka, 30-godišnjaka. Njima treba pružiti šansu da menjaju Srbiju. Mm-hmm. Njima mi stariji, kad im već nismo ostavili uređenu državu, njima treba da pomognemo na svaki mogući način da ovde za sebe naprave državu i za buduća pokolenja. Upravo. To je naš zadatak. Znači, treba sve resursa nas starijih sa iskustvom dati tim mladim ljudima da na pravi način, jer neiskvareni su, iskreni su, naravno uvek imate izuzetke, ali 99% njih su sjajni ljudi. 90% nas su sjajni ljudi, 99% svakog naroda su sjajni ljudi, ali nekako kad je situacija da se odlučuje uvek taj 1% koji baš nisu najsjajniji, oni ispadaju da nas vode. I nije to samo stvar u Srbiji, to je svuda u svetu. Tako. Da, jeste, pa verovatno i to je postalo, mislim, ja tu krivim dosta i novinare, znate, koji su počeli da daju prostora takvim ličnostima u većoj meri nego što bi trebalo, te ne znam da li da kažem ljudima ne čitajte novine ili upravo ovo sledite primjer koji osjećate u sebi. Svi smo mi prvo i prevashodna naša emocija i ljubav. Dete ne zna, ni za šta drugo. Osim za ljubav, pa vratite se malo i tom detetu u sebi. Zato su šansa u mladima. Jeste. Imamo nekoga na liniji, ja ću pitati, a onda se zapravo i vraćamo na deo kada vi prepoznajete te mlade i odlučujete da kroz svoju fondaciju im pomažete. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja zovem iz Bijeljine, pozdrav za vas, poseban pozdrav za doktorku Grujičić. Htio samo jedno pitanje. Kada, doktorka, očekujete formiranje cijene za X nož. Bože dar. Hvala, veliki pozdrav za Bijeljinu. Pa ja se nadam već prvi upravni odbor kada bude, nadam se za 2-3 nedelje. Da. Nismo formirali još uvek cenu za strance. Sa X nožem, X nož je jako komplikovana mašina i mi smo počeli odmah da radimo i imamo preko već 200 pacijenata ozračenih. Međutim, to su uglavnom lokalizacije koje je bilo lakše savladati. Znači glava, kičma, vrat, kosti i tako dalje. Sad tek počinjemo sa trbušnim organima, počinjemo sa prostatom i počinjemo sa plućima. Ja se nadam da ćemo sve to definitivno savladati. Jako često naši moje mlađe kolege, radioterapeuti i fizičari, idu na usavršavanja, na te kurseve koje im omogućavaju da to što pre savladaju. I mislim da ćemo od 1. juna praktično raditi sve lokalizacije i da će zaista građani Srbije i posebno oni bolesni imati jednu sjajnu mašinu na raspolaganju koja će im pomoći da što duže žive sa svojom bolešću. Ali kako je lepo, mi sada samo pričamo o tome da nije formirana cena, a to je kod nas, konačno je kod nas. Da. I X nož, i gama nož, eto, svi oni koji su rekli da je nemoguće, sada shvatite koliko toga je u stvari moguće. I fondacija će upravo time da se bavi. Što se fondacije tiče, ja moram da pohvalim naše najmlađe sugrađane, odnosno studente Kragujevačkog univerziteta. To je bila Pedagoška akademija u Užicu, u mom rodnom gradu. Imala sam tribinu na kojoj su oni rešili da formiraju fondaciju zajedno za mlade, znači studenti. Ali doktorka, da ne znali jeste, su da mora da se veže. I zamolili su me da im dam ime, što sam ja naravno vrlo rado prihvatila i bila mi je prosto čast. Jer znate kako, ako mladi ljudi prepoznaju da najbolji među njima treba da nas vode, da to zaista treba da budu ljudi koji svojim znanjem, umenjem, ponašanjem i odnosu prema drugima treba da budu sutra lideri i da žele da im pomognu, to upravo pokazuje koliko su oni nesebični, koliko nemaju ni trunke ljubomore u sebi, ni trunke zavisti, sve ono što nam prebacuju. Da smo mi loš narod, da smo zavidni. Sećate se koliko puta su nam rekli da komšiji crkne krava i takve gluposti. Ne, naši mladi sugrađani su upravo pokazali su suprotno toga. Sjajna je stvar što su shvatili da treba pomoći najbolje. Ideja je da pomognemo svoj deci od prvog razreda osnovne škole do završetka fakulteta. Da li će to biti odlazak u inostranstvo na neko međunarodno takmičenje koje su oni izboksovali za sebe, da tako kažem. Ali da to znači ako oni putuju u junu, da oni već sada imaju nabavljene karte, obezbeđeno mesto, da može mama ili tata da pođe sa njim, da može njihov nastavnik da pođe sa njim. Jer naša deca uglavnom idu sa jednim mentorom, nekoliko njih, jer nema se novca za sve. E, upravo ta podrška onih najbližih ljudi puno znači toj deci, možda bi imaju sjajne rezultate. I svi volimo da se slikamo sa njima kada dođu sa zlatnim medaljama. Ali treba im taj odlazak što lakše omogućiti i olakšati. S druge strane, akcija će biti u tom smislu da se nekom detetu nabavi kompjuter, da se nekom detetu nabavi nešto što mu treba za neki njegov eksperiment, da se nekome nabavi klavir, možda violina, možda gitara, možda materijal za vajanje ili materijal za slikanje. Znači i umetnost, i sport, i nauka, apsolutno svime želimo da se bavimo. Sajt će biti javan i zaista će biti potpuno transparentno gde je otišao svaki dinar. Mi, stariji koji radimo u tom upravnom odboru, apsolutno to radimo volonterski,
oni koji su osnivači, koji su ušli, ovi mlađi studenti u upravni odbor, oni također to rade volonterski. Imamo već po Srbiji veliki broj mladih ljudi, volontera, koji prikupljaju podatke o toj deci. Očekujemo, ja molim, učitelje, nastavnike i profesore, to su ljudi koji najbolje poznaju tu decu, da se oni jave. Jer ne možemo mi samo na osnovu preporuke roditelja. Ajte nastavnik fizičkog, ajte nastavnik hemije, fizike, biologije, geografije. Nije bitno, dajte da ta deca pokažu najbolje od sebe. Pritom, nećemo ih mi obavezivati da se vraćaju sa zlatnim medaljama. Neka odu, neka se takmiče, neka se druže sa tom decom u inostranstvu, neka stvaraju svoje kontakte, neka se sutra sada preko mailova mogu lako da se dopisuju, neka vežbaju jezik, neka budu zaista ljudi ove nove civilizacije, da tako kažem, neka odu negde u inostranstvo, neka nauče nešto, neka se obavezno vrate. Tako neka je. Svoju porodicu formiraju ovde, neka to znanje koje su stekli upravo daju ovoj zemlji. E to mislim da je najvažnija stvar. Tako. Ja ću sad zamoliti režiju da pusti i jednog od najdužih prijatelja naše kuće, Miša Frenki je u pitanju. On podržava vašu fondaciju. Ja se nadam da će što više preduzetnika i ljudi koji su u stanju da pomognu, da pomognu. Ja sam Miloš Mijajlović ispred firme Emporti. Veoma cenim rad profesorke Danice Grujičić i sviđa mi se ova njena ideja o osnivanju fonda talenta za mlade. Moja kompanija želi da donira taj fond. Pozivam ovim putem i druge kompanije da to učine, jer da bi zadržali mlade da ostanu kod nas, a ne da idu van naše zemlje. Tako i mi ih pozivamo ovom prilikom. Zahvaljujem, zaista ovo je divno, zaista što je uradio. Hvala mu veliko, ja se nadam da će ga čuti. Jeste, da će ga čuti, jer ovde zapravo zaista svako, koliko god ko može da da, biće na kraju, napravit će se jedan izuzetan fond. Imam utisak da je najviše mladih ljudi otišlo upravo one generacije koje su bile frustrirane nemogućnošću putovanja. I kada vi kažete neka ti mladi odu, neka putuju, neka se druže, neće imati tu frustraciju. Ljudi u 30-im, 40-im su upravo odlazili jer nisu imali prilike da putuju. Vi znate od 90-ih kako je bilo otežano sve. Znate kako, ja ono što želim mojim mlađim sugrađanima da nikada ne prežive 90-te. Naravno da oni koji su preživljali 40. su verovatno želeli nama da nikada ne preživimo 40. i verovatno te 90. nisu bile takve kao 40. Ali ono što se dešavalo, taj jedan medijski rat protiv naše zemlje, protiv našeg naroda, tu jedna bestidno laganje. Što se kaže, jednog dana ću da saberem, bez obzira što to nije pozitivno, nego je negativno, sve izjave tih velikih političara zapadnih, tog kulturnog zapadnog sveta. Ovi koji sad dolaze. Ne, ne. Da. Ovi koji sad dolaze kod nas. Tog kulturnog zapada, šta su govorili o našem narodu. Vi nikada nećete čuti ni jednog ruskog diplomatu da o čitavom narodu o bilo kome ružno govori. Znači, oni su potpuno pokazali prvo neznanje diplomatije, drugo neznanje istorije, treće neznanje, apsolutno poznavanje šta se dešava na terenu. I trebalo je to sve izdržati. Ono što je meni kao lekaru najteže padalo tih 90-ih, to je bila nemaština i nemogućnost da pružite maksimum pacijentu. Naš često ljudi koji su preživjeli 90-te pitaju je li treba nešto od lekova. Ne treba. Sada ima sve. I ja želim da uvek u bolnicama, u domovima zdravlja, uvek tamo gde je bolestan čovek, zaista bude sve, da mu se pruži sve ono što može da se pruži svuda u svetu. Mi imamo jako puno pameti, mi smo samo loše organizovana zemlja. Da. I ukoliko bismo se dobro organizovali, ja mislim da bismo vrlo brzo za 10 godina već mogli da imamo najbolji bar zdravstveni sistem, a da ne govorim i o obrazovnom sistemu. Vi ste videli u svim zemljama u tranziciji, počevši od velike Rusije pa do manjih zemalja, imali ste i taj problem obrazovanja, akreditaciju raznoraznih privatnih škola sa sumnjivim kvalitetom. Ja ne znam kako neko može da predaje u 60 mesta u Srbiji, da bude to jednako kvalitetno, da traži jednako znanje od studenata. Mislim da bi tu morala da se Ministarstvo obrazovanja dobro pozabavi koje sve dobiju akreditaciju, kako se znanje štiče i gde treba se zaposliti kadrovi. A možda i Ministarstvo zdravlja, znate, kada su nam lekari u pitanju. I ja se sada pitam kako jedan čovek u jednom danu leči na 3 mesta. Ne znam, možda sam vas sada... Ne, ništa je apsolutno. To je jedan od problema. Ja sam neko ko se zalaže, vrlo se zalaže, da se privatna praksa pusti u sistem. Jer u privatnoj praksi ne rade, ne znam ko, rade moje kolege koji su završili medicinu. Neki od njih su čak vrlo
samoodgovorno rekle, neću više da radim u državnoj praksi, idem u privatnu praksu, ne interesuje me akademska karijera, hoću više da zaradim, hoću bolje da živim, hoću da budem gospodar svoga vremena i to je u redu. I za mene je to pošteno. Problem nastaje kod onih ljudi koji rade i u državnoj i u privatnoj. Kod mene, ja ne znam da neko od neurohirurga sa moje klinike radi privatno, se možda ode da pregleda nekoga privatno, ali mi jednostavno nemamo vremena. Mi imamo oko 3.500 operacija godišnje na 3 operacione sale. Mi regularno ostajemo do 8:30, 9:30 uveče, do 6 sati, do 7 sati, pritom bez dinara plaćenog prekovremenog rada jer imamo česta dežurstva. I nama se u stvari preko dežurstava 40 sati prekovremenog rada, to je ono što vam se plati i sve ostalo je džabe. Međutim, patologija je takva da vi ne možete sada pustiti pacijenta da čeka 22 godine recimo na operaciju. Vi morate da ga operišete što pre možete. Ima stvari koje mogu da sačekaju koji mjesec, međutim ima operacija koje morate da radite onog trenutka kada vam dođe pacijent. I to je jednostavno tako. Prema tome, moja ideja, odnosno ideja, moje mišljenje je da na određeni način u sistem treba da se uvuče privatna praksa, ali onaj ko radi u državnoj službi, radi u državnoj službi, onaj ko radi u privatnoj i gotovo. Znači, one ljudi koji ostanu u državnoj službi, jednostavno, plate ovi koji su otišli u privatne, pretočiti i onda ćemo imati dugo veće plate. Apsolutno. Što i jeste, znate, ja razumem nezadovoljstvo lekara, s druge strane tu su oni koji kažu ali omogućilo im se da radi i u privatnoj i u državnoj praksi. Stoji, da, ali uzmite lekara opšte prakse, gde radi on u privatnoj praksi? Jest, slažem, ne radi. Znači onaj koji je izložen najvećem naporu 30 pacijenata, on treba pogledati u toku dana. Mi imamo recimo sredom ambulantu, iz nas četvoro, petoro pregleda 120 pacijenata. Pa vi ste istrpljeni više nego da ste ceo dan sedeli u sali, verujte mi. Treba samo reći dobar dan i doviđenja, objasniti o čemu se radi. I kako vi da očekujete od takvog lekara koji 30 pacijenata treba pogleda za jednu smenu da se bavi obrazovanjem zdravstvenim, da se bavi prevencijom, da razmišlja o pacijentu, da se bavi dijagnostikom, pritom onim učenici ne mogu domu zdravlja da urade ni analize hormona štitoste žlezde, a znamo da maltene svaki četvrti građanin Srbije ima nekakav poremećaj. Prema tome, ta nekakve nomenklature, to glomazno odvajanje fonda zdravstva od Ministarstva zdravlja, mislim da je bila kardinalna greška, pogotovo u našim uslovima, jer onda imate komisiju fonda, komisiju ministarstva, pa komisiju ove, pa sva jedna minimalna promjena traje mesecima, da ne kažem godinama. Znači, ja lično mislim da treba fond vratiti Ministarstvu zdravlja i onako svi od ministarstva tražimo pare i tražimo aparate kada nešto treba. Prema tome, to treba objediniti i da to bude jedinstven sistem, da zaista ne gubimo vreme ako je jedna komisija donela odluku da nešto treba staviti na listu lekova koji su korisni, onda dajte da to bude jedna komisija, a ne pet komisija. To može da se završi. Ma naravno da može da se završi, ali to vam je administracija. Pa ne znam, treba da postoji odluka vlade, pa ne znam, da prihvati ovo ministarstvo, pa ono ministarstvo, pa da li tu sistematizacija, nije sistematizacija. To je toliko iskomplikovano. Ja sam često ljuta zbog parkiranja, recimo u Kliničkom centru Srbije. Znate kakav je to užas i haos. Znači, ja sam neki dan zvala ove ljude iz vanrednih situacija da ih pitam na koji volšeban način, za ne daj Bože požara, bi oni prišli toj nekoj zgradi sa svojim automobilima. Verovatno bi morali iz vazduha da gase požar helikopterima. Ne znam kako bi drugačije došli. Svi znaju za problem. Niko problem ne rešava. Direktor kliničkog centra je 1000 puta išao i kod direktora parking servisa i kod ljudi u gradu koji su za to zaduženi. I niko ništa ne preduzima. Pritom, i građani su krivi, verujte mi. Da, znači, svi oni koji rade u okolini kliničkog centra, u 6:30 počinju da pune parking, jer je on besplatan. Onda odlaze u Nemanjinu gde obično rade i tamo rade. Pritom, sutra će neko njihov doći u sanitetu i umreće u sanitetu jer sanitet neće moći da dođe do. I onda ćemo svi biti krivi. I ne mogu da verujem da ne može da se desi. Znači, tu imate i oni odgovorna vlast je odgovorna, ali odgovorni su i mi kao građani. Ako se vi parkirate na požarnom putu koji je uredno obeležen, pa čekajte, a niko ne može da vas kazni. Kako to ne može? Ne postoji, kaže, pravno rešenje jer, ne znam, nije nešto pravno rešeno oko toga kome pripadaju te ulice, da li kliničkom centru, onda delovi kliničkog centra nisu uknjiženi. Ja postavljam jedno pitanje. Tumor se nalazi u sred mozga. Ja moram da nađem način da ga izvadim i pacijent bude dobro posle toga. Vi ne možete da nađete pravno rešenje kako da rešite problem parkiranja u kliničkom centru. Nemojte, molim vas. Znači, jednostavno ne postoji dobra volja. Pa ne postoji, tačno. Ali ne postoji dobra volja i ne postoji svest kod naših građana, upravo što ste rekli. Pa nije, znači... Ne, krivi su svi. Svi su. Znači, i ovi koji su odoli koji bi mogli da pošalju. Pa ste tri dana samo da pokupite sve te automobile ovim paukom. Gotovo, niko više neće stati. Ili da se naplaćuje. Ali ne, grad ne može da naplaćuje, nije njegov klinički centar ne može da naplaćuje. Pravno rešenje ne može da se nađe. Možete misliti, mi možemo da se susretemo sa najtežim oblicima bolesti i desetine hiljada ljudi iz ovog našeg sistema, ne zaboravite, kakav god zdravstveni sistem bio, desetine hiljada ljudi svake godine izađu ne zalečeni, nego izlečeni.
Molim vas, znači to je sistem koji funkcioniše, to nemojte zaboraviti. Oni ne mogu da nađu pravno rešenje za parkiranje u kliničkom centru. Pa kako ih nije sramota? A i građani su krajnje nedisciplinovani. Recimo, ovi dolaze, parkiraju se, naravno koji rade u okolini, treba da ih je sramota. A pritom neko dovozi nekog nepokretnog bolesnika i on mora da džedži u automobilu, pritom i on stane gde mu se namesti i zakrčenje, onda sviraju saniteti, ne možete da prođete, od dvosmernih ulica se prave ne jednosmerne, nego zagušenje i ne možete da prođete i ne postoji pravno rešenje, možete misliti, pa dajte nađite jednog pravnika koji će to da reši. Nađe, raspišite konkurs, možda će neko rešiti. A evo zašto ova priča nije samo priča o parkingu, zato vas i puštam da pričate, ovo je priča o sistemu. O nama. O nama, o čitavom sistemu i o tome da treba sve da se reši, mi prvo da uredimo sopstvene misli i tome gde idete i ovo što ste rekli. Dok ne bude nešto se desilo, tako je, kad ćemo reći to je kasno, to je sistem sa poplavama, ali dobro da se ne prisjećam toga. Kad se bude desilo, onda ćemo pitati zašto neko nije reagovao. Evo, jeste. Da, ali recimo ja znam i naš direktor tehničke službe, hiljade razgovora, i direktor Rašanin, hiljade razgovora. Zlatibor Lončar je zvao da se to reče. I svi, nema pravnog rešenja i tačka. Kako nema pravnog rešenja? Šta treba? Da li treba da zovemo predsjednika da rešava taj problem? Pa zašto da ne? Ili premijerku da dođe? Kažem. Mislim, u krajnjoj liniji. Opet kažem, potpuno me zaprepašćuje stanje svesti građana koji su u stanju da se redovno parkiraju na požarnom putu. Uredno obeležen. Uredno obeležen. I ne možete u ništa. Pa šta sad treba tank da izvedemo pa da ih sve spljeskamo? Ja se nadam da je ovo sad neko čuo, ali sad stvarno, ovo je ozbiljno da je neko čuo i da će ovo da se reši. Ovo je ozbiljan problem. Nemojte da bude kasno. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Evo, želim da pozdravim doktoricu Grujičić i vas kao voditeljku, gledam i posmatram. Nikako da je sretim u kliničkom centru moju zemljakinju. Ja sam iz Požege, pacijent sam već duže vremena u kliničkom centru, a u VMA već 23 godine. Znate šta? Srbija ima izuzetno vrsne lekare sa kojim možda budemo ponosni. Ali imam jednu primjedbu na naše ministarstvo zdravlja. Nažalost, naši su lekari malo plaćeni, a mnogo vrede. Drugo, ja imam 10 operacija. Evo sad sam bio, skoro petoga sam bio u urgentnom centru, to je odmah zna moja zemljakinja, gde je to? To je do nje odmah, do tih njenih noževa kojim radi. Ja sam prezadovoljan. Nisam nigde primljen, u inostranstvenom operisa nisam tako primljen, kao malu bebu su me ljude primili. Ja sam plako sreće. Od prizemlja do sprata primili su me sve moguće. 10. aprila dolazim za rezultate sa patologije da vidim kako je stanje. Znači, doktorice Danice, neka vam je Bog u pomoć. Gledao sam vas na više mjesta i na Happy televiziji i u kliničkom centru. Vaše izlaganje. Znači, iz Užica, iz ovoga kraja nema lekara koji ne vredi. I u VMA, i u kliničkom centru. Ima i iz Požege. Ima i u VMA. Vi znate ko su iz Požege Petorica. Vi znate ko su. Kardiohirurzi. Ima i neurohirurga koji operišu Kičme i Jariljac, Miloš, on je direktor. Milenko Savić. I Rajko, Ljubiše Savić je sin, Andrija, znate i njega. Jest. Eto, vidite, znam ih sve. Moja sestra radi na kardiohirurgiji, medicinska sestra. Također, neka mi je Bog u pomoć. Hvala na javljanju, hvala mnogo. Slušajte. Znate što mi nekada bude krivo? Ja sam već u to. Hvala što ste se javili. Nastavne strane novina, znate, uvek se izvuče nešto, pojedinačni slučajevi koji se dese. Toliko ljudi zaborave koliko ste kao lekari posvećeni. Imamo prilike svi da srećemo i po bolnicama i po kliničkim centrima i lekare i medicinske sestre i ljude koji se, evo što je rekao, zaista su me dočekali kao malo dete. Nažalost, greške se dešavaju. Dešavaju se, jeste. Ja ne bih bila poštena kada bih rekla da grešaka nema. Postoje greške iz neznanja, greške iz nehata, a postoji jednostavno viša nekada sila, možemo tako da kažemo. Međutim, moramo zaista biti svesni da ukoliko nama, recimo, dođe pacijent kod mene, ja vidim da on nije dobro i ne mogu da nađem šta je razlog,
zovite drugog lekara, pošaljite kod kolege, možda će njemu sinuti u nekom trenutku o čemu se radi. Mi imamo zaista sjajnih lekara, posebno je, mislim da je najkvalitetnija, tako nek me izvinu ove ostale klinike, ali nekako mi se čini da je klinika za neurologiju po proseku kvaliteta lekara apsolutno najbolje u kliničkom centru. Mm-hmm. Zaista su svi sjajni i tu je mala razlika kod koga ćete poslati pacijenta, imaju odličnu školu. I ja moram da priznam da imam vrlo veliku sreću da sarađujem. Tamo mi radi kuma, profesorka Dragana Lavrnić, profesorka Rakočević, profesorka Stević. Evo sad će, mislim, dobiti nagradu, nadam se, za ovu njihovu knjigu koju su napisale, nagradu Grada Beograda. I zaista jedan sjajan tim i uopšte sve kolege, Ristić, Vojvodić, Sokić, to su sve ljudi sa kojima izuzetno puno sarađujemo. I kad mi kao neurohiruzi koji uglavnom volimo da sečimo i da lečimo nožem, ne znamo šta je s pacijentom, obično se njima obratimo. Znači, nije sramota pitati kolegu, pazi, pacijentu nije dobro, nešto se dešava, ja vidim da nije. Znači, treba uvek zvati, pitati, pa šta je, zašto to treba bude neko sujetan. Ja ne mogu da nađem razlog šta ti je, daj da pošaljem kod drugog doktora. Ali ima sujetni, šta je s svrsurevnjivošću? Pa ima ih, nažalost, i mislim da upravo oni najviše prave, da kažem, ne mogu da kažem greške, nego jednostavno dešavaju se propusti. Jeste. Propusti se dešavaju, to je neminovno. Vi imate svuda u svetu dozvoljen stepen, odnosno procenat smrtnosti. Komplikacija, dozvoljen stepen smrtnosti, u našoj patologiji to je 7%, odnosno 1 do 2% za mortalitet, a za morbiditet, odnosno za komplikacije, jedno 7% do 8%. I kad sve izračunate koliko ste pacijenata operisali, ako ste operisali 500-600, to i ne ispadne toliko veliki broj. Ali šta je poenta? Poenta je da i kad se iskomplikuje pacijent, morate da lečite komplikaciju. Ne možete tek tako pustiti, bez obzira koliko ona teška bila. I ako ste vi tu za pacijenta, u najvećem broju slučajeva vi rešite komplikaciju. E, postoje komplikacije koje jednostavno odnesu pacijenta i to je ono što je najgore. Ali još gore od toga je, kad vam sve uradite kako treba, sve analize su u redu, skener je dobar, magnet je dobar, a vama pacijent umire. I vi ne znate zašto. I zovete jednog konsultanta, drugog, trećeg, četvrtog, petog, desetog, nadajući se da će nekome pasti na pamet o čemu se radi. I nikome ne pada. E, to je onda najgore. Za jednog lekara, kad gubite pacijenta, a vama nije jasno. Pa nije baš najgore. Pa taj doktor koji je zvao sve te konsultante je dao sve od sebe. Znate, tako je, ali ja ću tako uvek najgore, gledati. Osjećate se nemoćno. Ja, meni je jasno. Prosto se osjećate kao da se nadlačite sa nekim konopcem i da li će pacijent pregurati na ovu stranu ili na onu ali stranu. Ali niste ga otpustili. Ne. O tome se radi. Radi se od, jer znate, niste se naljutili na pacijenta zato što se skomplikovao. Upravo naravno, to. Ne. Nego se nekada, znate, i porodica ceni i kaže, vi ste dali sve od sebe, ja to vidim. Jeste. I svi to vide. I to je onda možda taj, znate, nekada kod nas laika, ono što deli dobrog lekara od lekara je taj moment saosećanja. Jeste. I to će vam svi reći. Pa uvijek kažu, znate, da mora da postoji ta emotivna distanca prema pacijentu. Distanca u kom smislu da u određenom trenutku morate da znate šta je najbolje za pacijenta. Jasno. Ali ako je vama svejedno šta će biti s vašim bolesnikom, pa izvinite, ne treba da budete lekar, bavite se nečim drugim. Znači, mora da postoji emocionalna vezanost. Kako da ne budete emocionalno vezate za bespomoćno dete, recimo koji ima 3 ili 4 godine, koga ste operisali, koje nije dobro i koga gledate posle roditelja, pa upravo je lekaru najviše stalo da to dete bude dobro. Ne možete da nemate emociju prema takvim ljudima. Jel vas uče kad da nemate emociju? Šta vas uče na? Ja to nisam nikada. Ne, samo da objektivno raščlanimo. Da objektivno. Šta je jako važno, recimo posebno u neurohirurgiji? Uh-huh. Jako je važno da znate ko može da izdrži ono što ga čeka. I često se dešava da mi u najboljoj želji da pomognemo pacijentu, u stvari tom svojom agresijom mu ubrzamo kraj. A ideja je zapravo da mu pomognemo. Jednostavno, desi se nekada da ne procenimo dobro opšte stanje. Jer nekako smo previše otišli u specijalnosti. Zato je potreban porodični lekar. Jer svako gleda, ovaj ja gleda mozak, ovaj gleda srce, ovaj gleda pluća, ovaj gleda bubrege, a u stvari ne gledamo celinu čoveka. Kao što jeste čovek i jedna celina. I onda često se desi da mislimo da neko može nešto da izdrži, a onda vremenom vidimo da u stvari smo loše procenili. Ali opet kažem, to nije čak ni medicinska greška. Jednostavno, organizam je takav, neko može da podnese ono što ga čeka na operaciji, neko ne može da podnese. Nekad je vrlo lako to proceniti i reći ovaj čovjek ne može zaista to da izdrži. A nekada staje što mislite da ne može iznenadi. Tako je. Znači, to su taj faktor X koji svako od nas poseduje. To je faktor da je svaki čovjek posebna individua i da mu tako treba prilaziti prilikom lečenja i odlučivanja. Jest. Kad god imate ideju šta da radite s bolesnikom, može ovako, može ovako, može ovako. Ja uvek objasnim pacijentu i pustim njega da odluči. Ne odlučim ja za njega. Ja za njega moram da odlučim kad je on bespomoćan. I u operacionoj sali,
kad ja moram da odlučim da li ću mu napraviti neki neurološki deficit da on preživi ili će mi ostati na stolu ili se neće probuditi posle operacije. Znači, to su naše odluke. A ili kada pacijent jednostavno ne može da donese odluku. Inače, u svakim drugim, i neverovatno je koliko ljudi imaju dobar osjećaj za sebe. Znači, tačno ovo pacijent koji hoće se operiše, dobro prođe. Ovaj ko hoće da mu se, recimo, aneurizma embolizuje, odnosno da se zatvori iznutra, se ne radi kraniotomija, i on dobro prođe. Ko hoće da se prati pa neće ništa mu se radi, i on dobro prođe. Godinama ga pratimo, ništa se ne dešava. Znači, ljudi kao da imaju nekako šesto čulo, i ja sam vremenom naučila da slušam pacijente i ne insistiram. Insistiram onda kada znam da će bolest da odnese pacijenta za koju nedelju, za koji mjesec. E tada moje znanje mora da bude to koje odlučuje šta će se raditi s bolesnikom. Halo, dobar dan. Znam da ste nestrpljivi i svi bi da vas pozdrave, eto makar to. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan, želim poštovanje. Pozdrav vama i doktorici najboljoj na svijetu za mene i za sve ostale. Branka iz Lopara. Doktorica Dana je operisala mog sina, 6 operacija, on je preživio, završio je srednju školu. Divna je kao žena, osoba, ljekar, urgentni centar klinički, ja se zahvaljujem. Ja nemam riječi, kad bi mi ruke tražila moje, dala bih joj. Želim joj uspjeh i da ostane takva. Ja sam posle toga imala jedan karcinom, drugi, evo, guram, pregurala sam. Ali nemam riječi, hvale, ja sam, evo, malo i uzbuđena. Wow. Sin ima 22 godine, završio srednju školu. Hvala mnogo, puno zdravlja i vama i sinu. I evo, pa ja, evo, ja ne znam, ali ovo je stvarno jedna od onih situacija kada vas pogodi. Eto, to znači da je sin imao kod čim 6 operacija, znači da su bile komplikacije. To je borba za bolestnik. Ne smete da odustanete, pogotovo ako znate da taj čovjek može da živi posle normalnih. A vidite kako se oni emotivno vežu za vas. Ja se sad šalim, pa, naravno. To je prosto. Ja mislim do kraja. Pa i mi se emotivno veru. Evo, recimo, treba da prisustvujete sceni na dečijem odeljenju, na primjer. Zašto navodim decu? Zato što je to najlakše ljudima da shvate. Dolazi rezultat patohistološki benigno. Znači, to je vriska cika, ljubljenje, radovanje. Čak roditelji dece koji imaju malignu bolest se raduju što to drugo dete ima benignu bolest. I naravno, taj jedan grč u grlu i taj jedan jednostavno knedla u grlu koji vam se zakoči kad morate roditeljima da kažete da lečenje tek počinje. Da smo završili jedan deo, da mora da ide zračenje, hemioterapija i onda ono najlepše kad takvo dete vam dođe posle 15 godina, znači dete koje je imalo ozbiljnu bolest. Mi jako lepo saradnju imamo sa koleginicama Ilić, Bokun i Paripović sa Instituta za onkologiju i radiologiju. I one su zaista i radioterapeuti, i pedijatri, izuzetno odani toj deci. I ne možete reći, znate, ljudi se vežu za hirurga. Ali hirurg, kada su u pitanju posebno maligne bolesti, samo delić tima. Ako niste naučili da radite timski, ako niste naučili da slušate svoje kolege, onda rezultat neće biti dobar. Da vidimo i tim, evo, da pričate. Možemo da vidimo i vaš tim. Vi ste izuzetno aktivni na Facebooku i na Twitteru i to je ono što, zašto vi odvojite vrijeme, ali ljudi vas prate, ljudi tako stiču i utisak o tome koliko i šta vi radite. Ja sam morala sa Facebooka da sve njih ovako, jer ih ističete često. Da, zato što je to, pa eto, to je ovako moj najbliži tim. Sa moje desne strane moja glavna sestra Dijana, do nje glavna sestra dnevne bolnice Snežana. Do mene sa leve strane doktorka Rosa Ilić, na neki način jedan od naslednika. Žao mi je što nema Mihajla, koji je sa mnom 20 godina na tom odeljenju. I naravno, pod Rose, ovo je jedna krumpna gospođa koju znaju svi naši pacijenti, sestra Suzana, koja je alfa i omega čitavog našeg tima, koja zna pacijente u glavu, koja ih potpuno razume, koja im zakazuje magnete, uzima magnete, šalje nalaze. Zaista ovo su, tim je, Slađana je sada na X nožu, obe su Slađane ovamo levo, ovo su moje sestre sa odeljenja, bez kojih apsolutno nema nikakvog uspeha u lečenju. Mladi kolega između mene i Rose je Aleksandar Stanimirović, iza njega je Grujić, vide mu se samo oči, sestra Biljana je iza, ona je glavna sestra gama noža i naš kolega, tada je bio na specijalizaciji, Arsenije Radunović iz Crne Gore, iz Podgorice, eto, mogu da kažem da je moj neki način đak i da se eto naša škola neuroonkologije širi po regionu. A imaće ko da nas leči, nemojte uopšte da brinete. Onako, znate, to je jedna fama koja je počela da se priča od pre nekoliko godina. Jao, neće imati ko da nas leči. Imaće? Imaće, ali da vam nešto kažem, mnogo zavisi od profesora. Ja sam sigurno pre jedno 7-8 godina počela već da na neki način deo operacije prepuštam svojim mlađima. Naravno, to zahteva da budete pored njih jer oni će sporije da operišu. Jednako dobro kao i vi, ali sporije. Međutim, oni su vrlo, vrlo brzo savladali te nekakve osnovne elemente hirurgije i drugo, puno znači tehnologija.
Oni sada u svojoj 40 i nekoj godini života operišu bolje nego što sam ja operisala u njihovim godinama. Između ostalog, ne samo zbog toga što je tehnologija drugačija, nego mnoge su se nove stvari uvele. S druge strane, mene su naterali da uvedemo monitoring, da uvedemo budno stanje, da se rade endoskopije, da se uvodi navigacija, da se rade stereotaksa, da pokušavamo da uradimo nekakve nove stvari na gama nožu. Već sada ova koleginica koja vodi radioterapeut Biljana Šeha, ona vodi X nož, ona sad ima neke svoje nove ideje, rađaju se, da kažu tako ideje, da se vidi šta je najbolje za pacijenta, da možemo sami sad sa ovim moćnim mašinama da menjamo protokole zračenja i da vidimo šta je najbolje za pacijenta. Mi smo mi takav narod. Tako je. To ne prema tome ja moram da kažem da mojim mlađima zahvaljujem što me stalno teraju da se prate i da se uvode nove tehnike. I posebno mi je zadovoljstvo bilo, bio je kod nas dve nedelje moj kolega Kemal Dizdarević iz Sarajeva, koji je jedini redovni profesor neurohirurgije tamo i koji mi je rekao, znaš Danu, mislio sam stvarno da lažete kad ste pričali koliko operišete, ali sad, kaže, ja sam za dve nedelje video toliko patologije da ne mogu da verujem, vi ste ravni Mayo klinici. Znate, to je veliki kompliment kada dođe od nekog čoveka koji puno zna i puno radi. On je skoro izdao i udžbenik iz neurohirurgije koji je zaista sjajan. Eto, mojim mlađim kolegama je poklonio, tako da imaju nekakvu osnovu na srpskom jeziku da mogu da, eto, ili bošnjačkom, kako god hoćete, koji mogu da to uče. I evo, ja kažem, ako bude čuo ovu emisiju, ja ga zaista pozdravljam, jer mislim da je to ta spona gde moramo da pomažemo jedni drugima. On radi u mnogo težim uslovima nego što mi radimo. On ima veću platu, ali su zato pacijenti mnogo lošije zbrinuti. Na našu sreću, ovo Ministarstvo zdravlja je imalo sluha da nabavi sve ono što ranije nije nabavljeno i sad je zaista prava relaksacija. Sad kad pogledate sad ovih 10 godina, je li ovih 10 godina tih pravih 10? Mislim, to je teško sada gledati jer smo imali taj zastoj, jer smo bili toliko unazad. Bili smo mnogo zaostali. Da. Kako u kojoj oblasti? Ja znam da moje kolege kardiohirurzi, pogotovo dečji kardiohirurzi, recimo izdvaja mog školskog druga Slobu Ilića, koji je zaista savladao, kao i koleginica Mila Stajević na Institutu za majku i dete, Sloba je u Tiršova, ali zaista savladao praktično sve ono što može da se uradi u dečjoj kardiohirurgiji ovde. I mislim da mu ova zemlja mnogo, mnogo duguje. Mislim da su kardiohirurzi uvek bili pri vrhu. Operacije koje radi Laza Davidović i njegov tim na vaskularnoj hirurgiji, recimo, te operacije na torakalnoj aorti, to ne radi niko u regionu, a niko o tome ne zna, niko o tome ne priča. Oni su heroji. Oni su zaista heroji. To je jedna od najtežih hirurgija sa vrlo velikim procentom očekivanog morbiditeta, odnosno očekivanih komplikacija, posebno vezano za probleme sa kičmenom moždinom. I zaista takvom jednom timu treba pružiti sve da imaju idealne uslove da mogu da rade. I oni rade, ja ne znam da postoji jedna operacija koju bi oni poslali u inostranstvo. Zaista su sve savladali. Konečno. Onda imate te spinalne hirurge. Naši spinalni hirurzi su zaista, kako neurohirurzi, tako i ortopedi, zaista savladali masu tih i novih metoda i neke su nove metode uvodili. Prema tome, to su neke stvari gde smo mi pratili. Teške su bile 90. Tu smo naravno zaostali, ali evo, dolazimo u situaciju da za neke stvari čak smo i bolje od Evrope. Mi u ovom trenutku, zahvaljujući samo dobroj organizaciji neuroonkološke službe, imamo preživljavanje naših pacijenata sa glioblastomom veće nego u Evropi. Nije to neki veliki pomak, to je nekoliko meseci, ali izvinite, to je nekoliko meseci. Za nas mnogo znači. Tako je, pogotovo za tu patologiju. Prema tome, mi nemamo razloga da se stidimo. Mi pratimo, mi u nečemu idemo i napred. Ono što je važno... Šta je najslabija karika? Šta mislite da nam je? Primarna zdravstvena zaštita. To mora da se promeni. Ti ljudi moraju da budu dostojanstveno, pre svega i plaćeni, i da im se dostojanstveno omogući da sebi organizuju posao. Onako kako je to potrebno, da imaju dovoljno vremena da se bave zdravstvenim obrazovanjem stanovništva. Pazite, lekar mora da uđe u svaku kuću čoveka koga leči. I vi imate onda jednu fantastičnu socijalnu kartu. Vi znate u kakvim uslovima ljudi žive. Pa onda možemo da pomažemo. Recimo ova akcija da se naprave kuće, da se okreće, koja ide preko televizije. Pa ja sam oduševljena time. Pa to je sjajna stvar. To je zaista sjajna stvar kad vidite sreću na licima tih ljudi. Pa, ali 10 društveno odgovornih firmi je shvatilo da to treba da radi. Tako je. Pa to je vada... Tako je. I sa porodičnom lekarom vi biste imali potpuni presek situacije. Znate, nekada ljudi se razbole zato što žive u nehigijenskim uslovima. Da. Je li kasno sad da se podigne ta primarna zdravstvena zaštita? Nije, ne, nikad nije kasno. To me uvek plaši, znate, zato što su tolike reforme... Evo samo jedan primer koji sam danas bila na studiju B pa sam slučajno rekla. Znači, ako bismo doveli obavezno zdravstveno osiguranje koje politički nije popularno, ja moram da priznam da su mi svi rekli nemoj to da potežeš, to nije popularno, čekajte, 50 evra na godišnjem nivou, molim vas.
Ja ne kažem, postoje zaštićene kategorije ovih nesretnih ljudi koji imaju 12, 15, 20 hiljada dinara, platu i tako dalje. Ajde da njih izuzmemo. I onih možda sa četvoro, petero dece tako i to. Je, tako je, ali molim što je 500 dinara na mesečnom nivou. 7 miliona ljudi, to je 350 miliona evra za primarnu zdravstvenu zaštitu svake godine. Pa sledeće godine, pa sledeće godine, pa sledeće godine. Tim ljudima bi se isplatilo naučiti ih da naprave orijentacioni pregled na ultrazvuku. Ne moraju oni da budu eksperti, ali da znaju da primete ono što je sumnjivo i da naravno onda pošalju ekspertu. I molim vas, ja na mom odeljenju radim i rektalni tušaj, ginekološki pregled, pregledam uši, pregledam grlo. Znači, to je nešto što sam naučila kao lekar opšte prakse. Znači, lekar opšte prakse može to sve da obavi i da onda uputi nekome. Neće promašiti ukoliko redovno idemo na preglede. Mm-hmm. Tek kad dobro organizujete primarnu zdravstvenu zaštitu, da ona može da odgovori zahtevima preventive, tek onda možete da stavite u zakon da žena mora da ode kod lekara, da svaki muškarac mora da ode kod lekara, da moramo da dajemo urin i stolicu na pregled na krv, da moramo da imamo, da radimo te testove, da se dokaže da li postoji nekakav helikobakter u želucu ili ne postoji. Znači, postoji masa stvari gde vi na vreme, ako postavite dijagnozu, vi ste izlečeni, bez obzira o čemu se radi. Da, to je ono. Ali znate šta, treba nam, ja ne mogu da kažem edukacija, možda je to malo preozbiljno i možda ne treba da traje u mesecima, ali doslovce vi već u osnovnoj školi decu morate da naučite. U zabavištu, pa u odmaralištu. Ja postavim pitanje kakav je kvalitet hrane koju jedu naša deca po odmaralištima i zabavištima. Kakav je kvalitet hrane u školama? Ja kad vidim te pekarice raznorazne brze hrane... Možemo tweet da vidimo. Nastavite, da. Pekarice brze hrane, mislim, oko škola, ja se užasavam. Znači, treba napraviti kuhinje u školama, zašto da ne? Pa rekao je, ministar Šačević je to obećao i već je u jednoj školi krenuo. Evo, ja ga tu podržavam. Evo, vi ste, već ste to kritikovali i meni je drago, zato što vi putem Twittera dopirete do jedne kategorije ljudi. To je ono što možda vaše kolege zaborave, nemaju vremena. Vi ste se njima posvetili. Stignete? Pa mora da se stigne, neko mora da priča. Pritom nisam ja najpametnija, odmah se razumemo. Ima tu mnogo pametnijih ljudi od mene. Ja sam se nadala kad sam krenula prvi put na mreži, kad sam krenula prvi put sa vlogovima, pošto mnogo više volim da pričam nego da pišem, onda mi je bilo lakše da pričam u kameru nego da pišem. Dobro, naravno, ja i napišem, ali nekako mi se čini da više dopiram do ljudi ako govorim. Pa znaš što, to je energija, vaša energija dopira. I onda sam očekivala iskreno čeno da će masa mojih kolega, ne samo lekara, da će profesor univerziteta početi da pričaju o problemima sa kojima se susreću. Muk. E pa, gospodo, a pa znate šta, izvinite. Ja sam primetila da je to problem. I ako vas jedan iskritikuje, ishira ili već koje, ljudi već osete, a to pa je, mora se biti malo samosvest. U javnost, logično da ne možete svima biti simpatični. Yes. Neko će vas na ružan način, neko će vas na simpatičan način, neko će vas i smejati, ali to je, ako hoćete da budete u javnosti, morate da to prihvatite. I da naprave šalu na vaš račun, i da naprave karikaturu na vaš račun, pa šta? Ali takvi ljudi menjaju nešto. Ti koji pristanu, koji prihvate, koji shvate, oni menjaju nešto. Pa, naravno, ali ja kažem, ne treba se plašiti ni kritike. Naravno, imate dobronamernu kritiku i zlonamernu kritiku. Ali to mreža vidi. Znate, ja nemam novca da plaćam botove da oni mene brane. Imam armiju svojih pacijenata, svojih studenata, mladih ljudi koji smatraju da ono što ja govorim i radim dobro. Znači, oni su ti koji se bore za nekakve moje stavove, ne za mene. Bore se za sebe. Jer sve ovo što radim, ja radim upravo zato da bi ti mladi ljudi ostali. Pa da, ali oni su to prepoznali. Znate, nije samo da pričate o tome. Kad, na tome radite. Bila sam skoro na tribinama na Kosovskoj Mitrovici, dve u Gračanici, jedna u Vranju, dve. Zaista, kad vidite te mlade ljude koji su došli da čuju jednu osobu mog uzrasta, ja sam oduševljena njima. I to je energija jedna koju vam oni prenesu. Ta mladost Srbije, to je budućnost. To jedino nas može da izvuče. Mi treba svi oko te mladosti da se okupimo. Ne treba da se razdvajamo. Moji, tvoji, pozicija, opozicija. Ajde jednom u Srbiji, u svojoj istoriji, daj jednom zajedno da budemo. Daj da tim mladim ljudima damo šansu da ostanu ovde. Pa nek oni grade državu. Daj da ih posavetujemo, a oni nek se kandiduju, brate. Ajde za njih da glasamo. Ali pametni su oni. Deca su sjajne. Ja ne znam kako su ispali ovoliko sjajni. Kad vidite koliko ih bombarduje raznoraznim realitima, raznoraznim glupostima. Ja da se ponašam onako kako se pojedinci ponašaju na televiziji. Pa bi moja majka ubila sad. Sa mojih 60 godina i šamarala bi. Apsolutno. Mislim, molim vas.
Znači, tu je, mediji su krivi u tome. Nemojte promovisati i zbog nekakve gledanosti puštati svađe, pilićarsko ponašanje. Pa koliko košta, kako je to, mislim, zbog sponzora, koliko košta mentalno zdravlje nacije da mi neko kaže pa da onda svi skupimo pare da platimo tom čoveku, samo da nas više ne bombardu? Ne to ošto, ja predlažem. Svi oni koji vas nerviraju, dragi moji sugrađani, okrenite kanal i gotovo. Jeste. I pametna su deca što se više vrte na internetu i zato imate te mlade ljude, recimo, koji su tu youtuberi. Baka jeste. Prase, pa ne znam, manekenke, pa da, zaista su deca sjajne. Pričaju o nekim drugim stvarima, žive u nekom svom svetu jeste. I bolje je. Jeste. Nego da gledaju ove gluposti i ovaj užase koji im serviraju. Jeste. Tako, ja bih zamolila samo da pustite sliku iz Gračanice. Vi ste jednom rekli da niste baš taj vernik fanatični ili uopšte vernik jer se bavite vrlo konkretnim stvarima i za sve tražite studije. Onda kaže, ali ima medicinska studija, onda verujem u to. Ali ova slika je meni bila izuzetno dirljiva, prevashodno zbog toga što znam šta ljudi prolaze dole sada, pogotovo i ljudi, bolesni ljudi, sa, kako se to... I ova slika mi je bila izuzetno dirlja. Vi ste bili tamo, vaš utisak, bore li se oni, jesu li hrabri? Daj Bože da su svi Srbi kao Srbi iz Kosova, koji su ostali tamo i ja se nadam da će oni nama biti primer. Kosovo je srpska zemlja, Kosovo i Metohija i treba da ostane srpska zemlja i ja tu nemam nikakvu dilemu. Ne smatram, nisam političar naravno i ne mogu da kažem da sam najkompetentnija. Kina je čekala Hong Kong 100 godina. Neko je osvajao prostore u Rusiji jednu godinu, stotinu godina, pa još stotinu godina, pa još stotinu godina. Pa ne mora sve da se reši za našeg života. Znate kako je? I Albanci odlaze u velikom broju. I oni umiru u velikom broju, čak više nego Srbi, zbog posljedica NATO bombardovanja. Naravno, o tome se ne priča, tamo je to zabranjena tema. Starosedeoci Albanci ne žive dobro. Uglavnom su to neki ljudi koji su došli sa strane, pocepali svoje dokumenta i dobili papire Kosova da bi ih bilo što više. Kuće koje su sagradili su velelepne, ali su prazne. Da li su pod hipotekom ili ne, to treba videti. I sutra će se pojaviti neko, možda i nova generacija Albanaca koja neće smatrati da im je cilj u životu da mrze Srbe. I nova generacija naših ljudi, mladih Srba koji će sesti sa tim normalnim Albancima, ne kriminalcima, ne dilerima droge, ne koljačima, ne silovateljima, nego normalnom tom decom Albancima sesti i ja sam ubeđen da će oni moći da se dogovore. Da. Zašto to mora da bude sad ovog trenutka? Ne mora da bude zato što je to rešila Amerika, jer je videla u što se upustila, zato što su to rešile zapadne zemlje koje su oberučke prihvatile da su Albanci jadni, a da su Srbi zlikovci, pa se posle ispostavilo da baš to nije tako. Zašto pojedini novinari bivaju kritikovani kada borave više meseci na Kosovu i snime situaciju onako kakva to ona zaista jeste? Prema tome, ima tu mnogo problema i ima tu puno i sirotinje albanske na Kosovu. Mi se Kosova i Metohije ne treba da odričemo. Ja, kažem, nisam političar i nemam rešenje u ovom trenutku, ali mislim da dijalozi sa ovim izabranim dole, ako su uopšte izabrani, ljudima za koje navodno naše službe imaju da su zlikovci, ako imaju nek stave brate na internet danas, bar to nije problem, dajte nađite neke normalne Albance, ima i sigurno među njima. Pa i oni traže, ako ste primetili sada po svemu što se dešava dole, kao da oni nisu zadovoljni. Očito da je odabrani. Došlo vreme da i oni malo progledaju, da ta sjajna budućnost koju su im obećavali nije tako sjajna, da, kažem, ima mnogo tamo sirotinje, ali Srbin koji ode na Kosovo shvata da su tu njegovi korenovi, bez obzira gde je rođen. I Kosovo i Metohija pripadaju Srbiji i treba uvek da pripadaju Srbiji. Da, i ova slika je, mislim da je govorila kao hiljadu reči, samo da ste pogledali. Halo, dobar dan. Halo. Molim. Dobar dan, u programu ste. Jel mogu da uđem u Naravno program? Naravno da možete. Evo doktorka Grujičić vas sluša. Dobar dan. Dobar dan. Veliki pozdrav za... Samo utišajte to na vašem televizoru, ali mogu da vas zamolim? Da. Utišajte to na televizoru i pričamo te kao... Divnu emisiju imate, poseban pozdrav za doktorku. Slušajući koliko je stručna, koliko je... Ne ulazim u to koliko je stručna jer ne znam. Naravno da je stručna, ali koliko je retorična. I koliko ulaže napora za naše zdravstvo, za promene, za sve ostalo. Pogotovo što je sa obala zapadne Morave, zapadna Morava je čudo. Mnogo vrsnih ljudi i lekara i generala i pesnika i
šta ja znam, svega i duhovnih lica. I mnogo vas pozdravljam, pošto ja pišem nešto, jel? Izdao sam neku knjigu, želeo bi, aj naći ću vreme kad dođe u Beograd, ako može da svratim da je poklonim jednu svoju knjigu koja govori o svom zavičaju, našem zavičaju koji propada. Hvala najljepše što ste se javili. Od sad ste načeli jednu bolnu temu za sve nas koji smo ovde i decentralizacije i svega onoga na čemu bi Srbija u narednom periodu morala zaista da poradi. Ja... Sve je vrlo jednostavno. Infrastruktura, dobri putovi, dobra železnica, helikopteri, dobre bolnice, dobre škole. Radna mesta za ljude koji bi da ostanu tamo da žive. Znači sve je rešivo. Ovde, sad kada je rekao gospodin koliko ste rečiti, a meni je tri puta prošlo kroz glavu. Ja nisam političar, ja nisam. Pa šteta što niste. Dobro, sad dalje šteta. Odmah da vam kažem, šteta za neurohirurgiju. Da, neurohirurgija, ja kažem, imala sam sreću da radim posao koji volim i imala sam sreću da me moj posao menja. Ja tačno vidim sada, kad pogledam, 40 godina je već prošlo, medicina me je menjala, ljudi su me menjali, moji pacijenti su me menjali, moja shvatanja su se menjala, ali najviše dugujem toj svojoj profesiji. Neurohirurgija me naučila da je sve prolazno, da danas možete biti na vrhuncu, da sutra možete biti u pelenama, da jednostavno svako ima pravo na svoj život. Postala sam mnogo tolerantnija nego što sam bila kao mlada. Naučena sam nekako kroz taj moj posao da ne zameram ljudima. Naravno, nemojte nikome podmetnuti, nemojte nikoga ubiti, nemojte nikome napraviti pakost, nemojte ukrasti ništa, ali svako ima pravo na nekakvu svoju slobodu u životu. Koja ne ugrožava druge ljude, to je najvažnije. Tako je, i koja ne ugrožava posao. Ali posao, apsolutno. Znači, posao mora da se završi. Ali kažem, prosto mi je drago što sam radila tako težak posao, jer mnoge stvari u životu, kada vidite ljude koji su zavisni od drugih, mnoge se stavovi menjaju i mislim da se menjaju na bolje. S druge strane, postajete sa godinama emotivniji. Ja sada, kad treba saopštim lošu stvar roditeljima, dođe mi da ja plačem. Da ne kažem da plaču i sestre, pogotovo kad doživite nešto dirljivo, recimo ili od tog deteta, ili od tih roditelja, ili od tih staraca koje lečite. Jer mi smo jedina klinika, pazite, mi lečimo decu koje imaju 2 dana starosti i ljude koji imaju 90 godina. Prema tome, ti stariji ljudi, ja sam posebno na njih osetljiva zato što su mi roditelji stari. Mislim da moramo mnogo više pažnje njima posvećivati iz prostog razloga što nema nas mnogo i mi moramo da poštujemo svoje stare kao što to rade Izraelci. Izraelci i gerijatrija izraelska za mene su pojam kako treba lečiti i kako treba negovati te stare. U krajnjoj liniji shvatite da kako se odnosite prema roditelju, tako će i prema vama jednog dana vaše dete, a ono to može videti samo na primjeru. Još jedno uključenje, posljednje za danas. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Halo. U programu ste, čujemo vas. Dobar dan, Radica je ovdje iz Petrovca na Mlavi. Htjela bih samo da se zahvalim profesorki Grujičić što sam živa. Ona zna o kome se radi, Rajka iz Petrovca na Mlavi. Hvala na javnju. Pa mislim, znate, ovo kad čujete... Nema dalje. Znate, hvala vam što sam živa, pa to je... Ne, ali super je kad možete da pomognete ljudima, zaista, jer ja kažem, svi naši pacijenti, evo i svi mi kolege moje, nas ima 30 sad na klinici, radimo izuzetno zaista težak posao i kad nekoga spasete, to je zaista veliki uspeh. Ne možete, nažalost, svima da pomognete. Ne možete, jednostavno, neki put, kažem, neka viša sila prevlada i to je onda tragično i za sve nas, ali kad ovako čujete, kad shvatite da ste zaista nekome spasili život, onda znate da ste proveli svoj radni vek. Znate tačno konkretno šta ste radili. I ja kad kažem, možda nisam neki veliki vernik, ali zaista ne mogu da kažem da verujem u čuda. Ali nekada, što vi rekao ste, neko za koga ne očekujete, potpuno vas iznenadi. Neki put odradite fantastičnu operaciju, snimite, pokažete studentima, pacijent loš. Neki put niste zadovoljni kako ste uradili. Sve je to korektno, sve je to u granicama normalnog. Imate monitoring, pratite vi to, ali niste zadovoljni svojom tehnikom. Pacijent fantastičan. Što ne znači da treba brljati za vreme operacije. Naprotiv, treba raditi onako svaki put da date svoj maksimum. I ono što je jako važno, evo, to je prosto mlađim neurohiruzima. Kad uđete u salu, nema vremena. Znači, ostajete u sali onoliko koliko je potrebno da odradite posao kako treba. Da li će to trajati 2 sata ili 22 sata, to sam ja naučila od mojih starijih kolega, to nema značaja. Nema žurbe, ima operacija da traje koliko traje. E, zato što je to tako, moji mlađi sede do 9:30 uveče, jer imamo 3 velike operacije, 1 operacionu salu dnevno i naravno da moraju da
sada do uveče. Jeste, ja samo razmišljam... Ali dajte, ne prave problem. Znam, ali samo da kažem, dajte tim ljudima dovoljno novca, niko od njih nije besan, niti traži nešto mimo svega, ali zaista dajte im toliko novca da požele da ostanu ovde i da kada izađu posle tih 22 sata imaju od čega da žive. Znači, apelovati zaista, to, i ovo što smo rekli, nije problem i to može da se reši. I zadržati ih ovde... I ne zaboravite medicinske sestre. O, bogu, kapu, ja mislim na sve medicinske radnike. E, bez njih mi smo lekari potpuno bez pomoći. Da, apsolutno, znači, ja se slažem. Zato mi je drago što ste pokazali sliku tima, jer ja mislim samo čovjek koji ima dobar tim može da bude uspešan. Jeste. Pogotovo kad je medicina u pitanju. Današnja savremena medicina, medicina koja podrazumeva teške operacije, koja podrazumeva teške pacijente, samo timski rad dobija bitke i leči pacijenta. Da, medicinske sestre odlaze čak i više, imam utisak, nego lekari i brže, zato što mnogo manje toga moraju da prevode. Tako da njih zadržati je isto jako značajno. Pa znate kako, ja sad moram da priznam, nije isto raditi na šalteru u domu zdravlja i nije isto dva puta u toku smene okrenuti bebu koja ima 120 kg. I za to vreme misliti da li je mokrio, da li ima stolicu, koliko je popio, koliko je pojeo, dati mu terapiju, izbosti vene, to uraditi sterilno, da ne dobije nikakvu infekciju. Mora da postoji razlika. Dobro, znači može da se rangira, može da postoji sistem, sve može da se uradi i da ti ljudi budu zadovoljni. Hvala mnogo što ste bili. Toliko tema sam imala koje nismo stigle ni da načnemo, zato što su gledalci nama prioritet. Dobili ste i pitanja. Ja mogu samo da vas obavežem da se još jednom družimo. Tu je to pitanje tog osiromašenog uranijuma, ali sam htjela da završim ovu emisiju pozitivnim mislima. I mladi napred. Mladi napred, tu je doktorka koja će sa svojom fondacijom i dobrim ljudima da vam pomogne. Hvala mnogo što ste bili gost TV Zdravlje. Vama sve najbolje, naravno, i ostanite uz naš program. Prijetno.